Gdje ste, brate, ja sam Moca, imigrant, brate, i stvarno ja sam lepši s ovom kraćom bradom, brate. A vi gledate moju povraćenu nedeljnu rubriku koja se zove Jedna želja, jedan vinjak. Izvinjavam se svima na zastoju u produkciji, imao sam... Tebra brzalove da radi, dečo, slažem. Što je jako loše, brate, moje da vas mrzi da radite, brate, jer ako vas mrzi da radite, onda nećete moći ni da zaradite, brate. Jednostavno. Uglavnom, Tebra, za one koji ne znaju, u ovoj rubrici ljudi mi Tebra pišu i onda mi hipotetički duguju vinjak, brate, zato što im obradim temu, Tebra, koju su mi tražili. Jedna želja, jedan vinjak. Današnji vinjak mi dođe Slađana, današnji vinjak mi dođe moja ortakinja Mina, današnji vinjak mi duguje moj ortak Coja, današnji vinjak mi dođe Joana, današnji vinjak mi dođe Anđela, današnji vinjak mi dođe moja bivša cimerica i veoma voljena ortakinja Jeca, današnji vinjak mi duguje Marina, današnji vinjak mi dođe Sofija. To je fiktivno mi duguju, šta god. Naravno ne mora da bude fiktivno. Nebitno, brate, nebitno, brate. Ali za današnji klip, bukvalno ja likuši dođem vinjak, jer mi je pisala toliko davno, da je bukvalno čekala da porodim ovaj klip, brate. Znači fazan 18 meseci, brate, jer je tema blizanci. Šalim se, brate. Tako da današnji vinjak dugujem Ivani. Ivana me je pitala da snimim neki klip koji se bavi kruženjem energije, koji se bavi karmom i kruženjem energije. Inače imam jednu pesmu koja se baš time bavi, zove se Karma. Jer zaista, brate, ne znaš nikad šta ti život sprema, zato nemoj da kenjaš, zato nemoj da kenjaš i zato ne seri, brate. Ostavit ću link u opisu. Uglavnom, karma i kruženje energije je jedna jako smaračka stvar, brate, jer sve se vraća, sve se plaća, a ja više nemam para. Znači to je jedna veoma jednostavna stvar, brate, deluje komplikovano, nije. I ja na nivou matematičke jednačine, brate, da ti ono kao bacim to. Pa kaži, kakvu energiju izbaciš, tako će ti se energija vratit. A energija koja ti se vrati se zove karma. I da, brate, karma jeste kurva. Ko još sluša gradske priče, karma sluša gradske priče i sve ti vraća, brate. Zato pazi šta radiš. Karma. Znači ako ne paziš šta jedeš i šta piješ, ili se ponašaš prema svom telu ko da si hemoroid, brat, telo će se prema tebi ponašati hemoroidno, brate. Ako se ponašaš ko bolit prema frajeru, karaš go mozak za svaki kurac. Kurac! I on će se izbolidisati prema tebi, bra, roknuće ti šahmat. I to najbolidniji tebra ikad. Ne čak ni namerno, nego to je tako. Ako ne uzmeš fontele, brate, i nikad nikog ne okreneš, ne pitaš ih šta ima, kako su, brate, da zablejiš nekim, izbacuješ energiju koja kaže, boli me kurac da blejim sa bilo kim, tebra, znači da niko ni tebe neće zvati na bleju, brate. Nećeš se viđati ni sa kim, tebra, bukvalno će zaboraviti da postojiš. A kad ne gajiš odnose s ljudima i onda se vidite posle nekog vremena, bude čudno, brate, ne znate više ni o čemu pričati. Pričaj mi o ljubavi. Smorite se, tebra, prestanete da se viđate. Postaneš usamljen, brate, a usamljenost je opasna stvar. Evo i najjednostavniji primer, brate. Ako u telo tebra uneseš 2 litre vina, stvaraš takvu energiju da će ti telo uzvratiti, tebra, nekim vinom. Vinu koje ćeš se ispovraćati, brate. Koliko si preopteretio telo, toliko će telo preopteretiti tebe. Tebe i mene, brate. Ako se s ribom ponašaš debilno, raskineš s njom 3 puta, 4 puta tebra 5. put neće hteti da se miri s tobom, brate. I boleće te to kao da je ona tebe šutnula 4 puta, brate. Samo će te boleti odjednom. Jednom. To su sve karmički događaji prouzrokovani tvojim ponašanjem koji izbacuješ u vasionu. Vasiono, čuješ li me? To je prilično jednostavno, samo je teško biti objektivan prema sopstvenim, brate, postupcima, jer svaki naš postupak je samo reakcija na stvari oko nas. Ali nebitno je kakvi su nam razlozi. Ako nam je reakcija objektivno sranje, to jest zao ili negativan potez, to će nas i sačekati, kad tad. Lele, i što je instantnija karma, to je bolje. Jer u suprotnom te udari u baš jebane stvari poput dece i ne daj Bože, ali Bog ti da nazad svu šugu, brate, koju si izbacivo, bilo kad, bilo gde. S tobom ne znam kad i ne znam gde,
Šuga prestaje i nestaje. Al znam da nemam te i bez tebe Šuga ostaje. Zato treba razmišljati pozitivno i biti dobar čovek i sklanjati se od sranja. Jer sranja te navedu na govnjive postupke. Akcija, reakcija, prvi Newtonov zakon, 6. razred osnovne. Nadam se, Ivana, da sam ti odgovorio na pitanje, brate. I izvini još jednom što si čekala milion godina, brate, da porodim ovaj klip, ono. Bukvalno ti dođem vinjak, brate. Hvala ti na javljanju i na učestvovanju u programu. Želim ti lepu nedelju i sve najbolje i tebi i tvojima. Samo sam to htela da kažem. Nema veze, samo kaži i samo kaži.